Αυτόν. Μόρφ. Η λίμα να κουβέτω. Μπέλα μάτσκο. Λιούδι μόι. Завод за защиту споменика Ниш. Kako je to bila lepa kuća nekad. Ostale zavese gore. Ovde ljudska noga nije skoro kročila. E, pogledajte ovo. A ovde zaključamo. Čudo da strujomer nisu prisvojili. Je se okrećao? Ne. Bilo struja. A tu? Paučina. Oho. Šta je ovdje? Memla. Ljudi moji. A ovde? Ne može. A ovako može. Šta li je ovo? Hajde da zatvorimo. Ima reza, tu je sigurno. Moguće otvoriti. Kako je bila lepa terasa. Spomenik pod zaštitom države. Evo kako izgleda. A šta je ovdje čuvao?
koliko li je star ovaj lanac. Ovo je palo. Takvu sudbinu doživeće i sve ostalo. Vlasnik je negde daleko.